Francuskom, kako ste zadovoljni, kako je Srbija izgledala preko Grčke? Iskreno mislim da smo dobro izgledali, da smo radili tačno ono što smo želeli u napadu i odbrani, sve to funkcionisalo kako treba, što nam je bilo i bitno u ovoj posljednji prodorat olimpijske igre i to je to. Ustalo je još par dana do prve utakmice, mislim da je ekipa spremna i idemo da okružimo tamo što bolje ne zapravo. Javno se veoma zanima kako će izgledati koči spisa, mi se samo znamo da li vi znate u ovom trenutku ko će sve biti na njemu. Trener je baš pričao o tome danas posle utakmice, ali još se ne zna, buči će se, mislim, sutra i tako da. Tako da, preko se vrtuta, ali imamo nešto sutra, taj dan i ono da će. Mislim da će tako dana biti da nešto biti samo. Mati je lično od tvoje partije su grama da je posle biti na tome smo formu na kojem se nalazi. Osjećam se dobro na terenu i trening mi veruje, imam samo pouzdanja i jednostavno to ide samo od sebe u hodu i mislim da se samo nastavio tamo gde sam stao u Manili što se tiče tih utakmica za reprezentaciju i nadam se da će naravno to biti još bolje, uvek može bolje sad na ovim olimpijskim igrama da pomognem timu koliko god mogu da dođemo do ovog momenta. Za par reči o ostalim protivnicima u grupi, gde smo Južni Sudan, ja sam malo iznenadio Dream Team Američka. Jeste, ali znamo mi da je Južni Sudan izuzetno kvalitetna ekipa, fizički jako dominantna i to su i pokazali. Nismo nikoga pocenili, daleko od toga, i Puerto Rico i Južni Sudan, a pogotovo Ameriku. Mislim da moramo da uđemo u te utakmice fokusirano, nema pocenjivanja, jer sve su to dobre ekipe koje igraju jako dobro u tranziciji, jako su atletski dobre. Moramo da odgovorimo na to, da pokažemo šta mi imamo, to jest naše kvalitete i da te utakmice pobedimo, naravno, onda posle toga i nećemo što se vidimo. Hvala vam, prijatno.